Janjušević ne može da podnese sve što mu se dogodilo u prethodnih par meseci. Shvatio je da nije dobro psihički i da bi veza sa Ahmićevom izgledala potpuno drugačije da su je otpočeli napolju. Marko Janjušević i Janjuš i Aneli Ahmić su saznali pred kamerama da je zadrugarka u drugom stanju. U prvi mah oboje nisu poverovali u ispravnost testa za trudnoću, pa su zahtevali da se testiranje ponovi. Nakon što je i drugi test pokazao da je Aneli zaista trudna, ona je posjetila ginekologa koji ustanovio da je njena trudnoća rizična i prepisao joj je terapiju. Aneli je više puta menjala odluku da li želi da rodi dete ili da prekine trudnoću. U petak je donela konačnu odluku da prekine trudnoću na jednoj privatnoj klinici. Janjuš je sada otvorio dušu Lazaru Čoliću Zoli i Urošu Rajačiću, kroz kakav bolan period prolazi. On je tokom ove sezone doživeo porodičnu tragediju, kada je ostao bez brata, a sada ga je Anelin abortus dotukao. Kada joj je majka bila, kada ju je pitala za ono, a tada sam se ja sjebao. Negde me je u podsvesti držalo, a onda sutra opet na groblje. Ja sam se tada načisto pogubio. Izgubio sam mnogo toga. Svaki dan Zola. Dana nije bilo da ja nisam satima razmišljao o bratu. Porodici, a da li ti misliš da sam ja mogao da kanališem to? Ja se ne sjećam mnogih stvari kada sam ušao, kada sam krenuo ovde i sada sa polupanom glavom ovo preživljavam. Ja nikoga nisam slušao da uđem u odnos. Da li bi iko mogao da registruje bilo šta? I onda dođem, vuče me, da mi ruku. Jao, šta mi je sve ovo trebalo, govorio je Janjuš. Pa dodao. I dokle sam došao na kraju, ni sa kim ne bih mogao da budem. Ni ona, ni ja. Ona nije bila čista, a moja situacija bila pakleno bolesna. Ne bih uspeo, ne znam sa kim. A da smo napolju, sve bi bilo lakše, dodao je Janjuš. I potrvi se u nekom našem najgorem odnosu, svađe katastrofalne. Razvalilo me je sve od svađa do sukoba i komentara. Ovo nema ni na filmu. Da smo napolju krenuli, sve bi bilo mnogo bolje. Ovo što smo mi pokušali, mnogi ne bi mogli, dodao je Janjuš. Ne računajući sve što mi se dogodilo sa bivšom ženom, a pored nje mi se desila jedna Jelena u Novom Sadu, a to nije ipak imalo perspektivu. Ona je imala svoj posao, a ja otišao u Tunis da idem. Mi smo mislili da ćemo moći to, ali nije išlo. A ovdje, ovdje kada si sa nekim, to je kao da si 5 godina u vezi, rekao je Janjuš. Asmin Dučić nastavlja da vodi javni sukob sa bivšom svastikom Sitom Ahmić. Naime, on je sada na društvenoj mreži Instagram podijelio privatne poruke koje je navodno dobio od Sitine bivše svekrve, koja se uključila u priču tek 16. juna i otkrila kako je Ahmićeva navodno ukrala novac od njenog sina kako bi odradila estetsku korekciju. Ona mu je tada poslala poruku, a Asmin je rekao da od sada neće više komentarisati ništa vezano za Situ. Evo, tek sam danas vidjela vaš sukobnu u studiju. Sve si tačno rekao. Ukrala je od našeg sina 5 godina štednje novac. Goran otvorio i hteo da mu da na 18. rođendan. Ta štednja se obnavljala svakih 5 godina, a pošto je ona bila staratelj, bilo je na njeno ime. Otišla u banku i sve podigla. Mislim da je Sisa ugradila tad. Knjižicu isto imamo, mogao je Darko da me nazove. Kad je bio pir, dogovor je bio da će i njen otac da plati. Ni lipe nije dao, sve Frenki platio jer su nas posle zvali. Jasna neke slike ostavila, glumila umetnicu neku. Nikica je bio prijatelj, nije bio kum. Odvratna je, sin joj je zvao policija jer ga je vezala. Došao je ovdje kod nas jer je znao da ćemo mu pomoći. Poslije ih Nikica našao i odveo. Nije smeo da pokaže robu što smo mu kupili. Ona je sve bacila. Stoji u prepiskama. I više neću komentarisati ovog krivog krastavca Situ. Nije više moj nivo, poručuje Asmin Dučić. Njih dve su se sukobile u sinoćnoj emisiji. A sada je Sita odlučila da se obrati još jednom Staniji,
preko društvenih mreža. Starleta i bivša zadrugarka Stanija Dobrojević sinoć je bila gošća voditeljke Dušice Jakovljević u specijalnoj emisiji, u koju se uključila i Sita Ahmić. Njih dve su se tada žestoko posvađale i razmenile teške reči. Sada se Sita oglasila i ponovo verbalno potkačila na Staniju, koja je u vezi sa Asminom Durčićem, bivšim dečkom svoje sestre. Na osnovu sinoćne situacije želim da se sada javno obratim dotičnoj, pošto stalno i uporno tvrdi da je moja sestra ušla u elitu zbog nje i preko njenog imena. Započela je Sita pa dodala. Prvo, moja sestra nije znala da je Stanija poznata gospođa. Traži jebače preko Instagrama. Moja sestra nije bila ta koja je nametnula nju na polni organ od Alibabe. Iako traži krivca u tome, neka se obrati svom kerovodi u krevetu. Šta je moja sestra trebalo? Da ćuti i da čestita tada Stanđi što je sa voljom njenom ili Alibabinom odvojili noru od oca i nanela na dete ljagu. Malo je bilo sve, nego je još nazivala cigančetom koje prosi. Nastavila je Ahmićeva, pa optužila Dobrojevićevu da laže. Kaže, nije govorila da je imala spontani radi stresa, koji joj je dala moja sestra. Neka vrati prvo njeno gostovanje, kao i gostovanje njenog kerovoda, koji je javno govorio da smo mi krive za njen stres, pobačaj i ostalo. Ne, nismo mi krivi, nego njen kerovoda i njegove laži. Hoffman je od nje napravio Playboy zečicu, a Alibaba mahalušu. Hvala joj što je smeće izbacila iz naše kuće. Nadam se da je ponosna izborom svojim i hvala joj što je na kraju priznala da je ipak bio naš bivši zet iz pakla, a ono što slijedi je da će biti njihov zet iz pakla, koji će vrlo brzo da priča da ga je njezin brat muvao i slično. Dodala je Sita. Gospođo Tranđo, mi smo se rodile u Dubrovniku, a ne u nekoj nedođiji, kako ti kažeš, seljančuro, a ti u selu pokraj Virovitice. Mi živimo na relaciji Dubrovnik-Sarajevo, a ti u Rumi, da se niko ne naljuti, tako da blam si. I svako tvoje gostovanje samo to potvrđuje. Ti si žena koja je u emisiju došla obučena kao da ide na plažu. U svojih 40 godina vrediš sve skupa 15,5 evra. Ti nekome držiš predavanje. Hvala i prijatno, zaključila je Ahmićeva na svom Instagram profilu. Ahmićeva ne može da se smiri, te danonoćno plače i govori da je loša osoba. Učesnica elite Aneli Ahmić je danima uznemirana nakon što je prekinula trudnoću. Naime, Aneli je zatrudnela u realitiju sa Markom Janjuševićem Janjušem, međutim donijeli su odluku da ne žele da zadrže dete. U nervnom rastrojstvu izjavila je da se osjeća kao loša majka zbog svoje odluke i da bi trebalo da svoju ćerku Noru da na čuvanje svoje sestri Siti Ahmić. Moja ćerka je i rođendan bila prinuđena da slavi bez mene. Mnogo mi sve ovo teško pada. Posle prekida trudnoće mi je organizam takav da ne mogu ni sama emocije da kontrolišem. Ne znam šta mi se dešava. Imam utisak da sam najgora na svetu. I ćerku Noru trebam da dam sestri Siti da brine o njoj. Sigurna sam da bi bila sjajna, kao što i jeste. Ja sam sada sva van sebe, dok se ne dovedem u red i dok ne budem mogla da brinem o sebi. Moram da nađem neko rešenje, rekla je Aneli zabrinuto, pa je dodala. Teši me to što se finale bliži, što ću da odem da zagrlim dete i porodicu. Ali imam strah od osude. Svi će upirati prstom u mene, jer ceo svet zna šta sam uradila. Podsjetimo se, Aneli Ahmić, bivša partnerka Asmina Durčića, ostala je u drugom stanju sa Markom i Janjuševićem Janjušem, ali zbog svakodnevnih svađa sa bivšim partnerom, odlučila je da ne zadrži bebu. Imamo ovdje zrele ljude i sami snose odgovornost za sve. Janjuš apsolutno nije zreo, ne preuzima odgovornost ni za šta. Imao je šansu da ima ljubav i novu porodicu.
ni za koga nije dobar, ni za samog sebe, rekla je Stanija. Maja je karma unutra, a ja sam na polju. Prisjetimo se početka realitija, kada sam doživala spontani. Ahmičke su rekle da je to marketinški trik, a ja sad trebam da se saosjećam, nastavila je ona. Inače, sinoć se u emisiji dogodila neprijatna situacija, kada je Asmin poslao poruku Dušici Jakovljević, zbog čega je Stanija morala da se izvinjava u njegovo ime. Nakon što je Aneli ovo izjavila, na njenim fan grupama nastao je opšti haos i komentari su se samo nizali. Loše je, ne zna da priča. Da li se ona ovo javno odriče Nore? Joj, jadna Aneli. Bili su samo neki od komentara.